Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco i ovu kao i sve prethodne realizujemo u saradnji sa našim stalnim poslovnim partnerom na ovom projektu Update Business ili ti Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, coach, menadžer i tako dalje. I u ovom izdanju emisije pričat ćemo na temu tih nekih spoljnih faktora koji može se i reći izjedaju biznis ili jedu ili otežavaju kako god hoćete, u svakom slučaju ne dozvoljavaju da se razmahnete punim krilima. Pričali smo o prošloj emisiji o pozicioniranju, a ovog puta da malo to bolje razradimo, PR je reč koju ili skraćenica koju čujemo u posljednjih 10-15, možda i 20 godina sve češće. Mislim da čak dobar deo javnosti, pa i poslovne javnosti, ne zna tačno šta je PR u stvari i u svesti imamo obično neku predstavu da je to rezervisano samo za državne neke institucije, ministre, vladu, ozbiljne kompanije koje imaju hiljade, desetine hiljada zaposlenih, velike i tako dalje. To je nešto što oni treba da imaju, a preduzetnici, mala, srednja preduzeća, to ne treba da imaju, to je oblast koja ide sama od sebe nekako usput. To radi direktor, gazda, ili neko usput, neki administrativni radnik ili nešto što treba da pošalje neki mail, eventualno, i to je to. Da, i te institucije koje se spominju odlično koriste ovaj alat, a kad već oni to odlično koriste, zašto mi to ne bi modelovali i mi mali, koji nismo u mogućnosti možda da nekog posebnog zaposlimo za tu odnos sa javnošću ili public relations ili PR, čućete te pojmove, hajde da kažemo sad na srpskom, odnos sa javnošću, da to onako dolazi kao neka posebna privilegija i da nemamo mogućnost u stvari da zaposlimo posebnu osobu. Da je to ipak trošak, to je jedna plata. Međutim, mi možemo jako lepo da modelujemo ove institucije i da mi u svoju korist to radimo, odnosno ja sam sigurna da svako od nas to radi, samo na neki... I nije ni svestan da radi, a velike kompanije to svesno upravljaju sa tim zato što znaju da treba sačuvati dobar glas. I ako se vi ne oglasite povodom neke loše stvari ili nekog kiksa, onda to znači da ste krivi. Onda dolazi onaj koji je zadužen za odnos sa javnošću, odnosno vi koji možete da upravljate sa tim i date vaše mišljenje, odnosno pravo stanje. Tako da, odnos sa javnošću nije privilegija velikih kompanija, već treba da bude i naš, kao mali i srednji preduzeća, jedan dobar alat koji ćemo pametno koristiti i kod nas malo je to povezano sa marketingom, sa komunikacijom, sa prodajom, sve to na neki način zajedno, ali danas ćemo samo pričati koja je njega svrha i da vidite gde vi to radite, ali sljedeći put kad to budete radili da znate zašto to radite. I da svesnije radite. Da, i da to koristite zato što je to uticaj, odnosno taj spoljašnji faktor, da ako mi na to ne reagujemo ili ne koristimo, praktično će i to uticati negativno na naš biznis, a pritom možda nismo ni svesni šta smo loše uradili. Šta u stvari znači ili u čemu se zapravo radi? Praktično, odnos sa javnošću je svaka naša komunikacija, može biti usmena ili samo nešto što se vidi, znači što ne mora da bude rečima iskazana, to je svaka naša komunikacija koja nema za cilj prodaju. Znači public relations ili odnos sa javnošću nema za cilj prodaju. Sada neka gledaoci koji prate ovu emisiju razmisle šta sve rade, ali u svrsi prodaje. Ali da nije, znači da nije, da nije direktna. Sama, nije direktna prodaja, nije promocija, već šta sve rade, a pri tome oni jačaju svoju poziciju, o čemu smo pričali prošli put, i na neki način malo utiču i na samo tržište, kakvu sliku da stvore o nama. I tu odnos sa javnošću u stvari ima tri važna cilja. Jedno jeste da stvori jako dobru sliku o nama,
da smo, ok, nećemo biti idealni, ali da ipak imamo, ko će pričati... Da smo što bolji. Što bolji. Naravno, to treba da bude istina, znači ne možemo da pričamo pa, nešto dobro, što nije istina. To je već... jer... Bitna je slika da smo što bolji. A idealno je da je slika... Težimo ka nečemu. Da, ne, ali je idealno da je slika, da slika odgovara stvarnosti. To je idealno. To je, da. Znači, slika treba da odgovara zaista istini, jer inače to će se jako lako pogrešno protumačiti. Onda samo protumačiti, nego narod ima izreku, laži su kratke noge. Da, i odmah ćete poziciju vašu, koju sam pričali ovako spustiti na niži. Ona će da se strmoglavi. Da. Jer zašto je to važno da stvorimo dobru sliku o nama, jer ako neka loša vest i kreni, to može biti neki nezadovoljan kupac koji možda nije u pravu, ali je krenuo, loša vest se uvek bolje, brže širi nego što je to dobra. Dobru vest treba vam mnogo više napora da vam klijente pričaju vama, zato zašto mi to ne bi rekli. Zatim, odnos sa javnošću, da kada mi pričamo o sebi i stvaramo sliku o sebi, stvara poverenje. Nama je važno dugoročno, zato indirektno utičemo na prodaju i da je to naročito važno u kriznim vremenima. Tada kada svi pričaju o lošim stvarima, o krizi, o nemaštini, o nemanju novca, o nemanju sredstava, o problemima, tek onda je važno kakvu ćemo sliku stvoriti o sebi. Moje iskustvo da su ljudi jako skromni po tom pitanju, bar iz ove moje grupe. Ne svi. Bar iz ove moje grupe sa kojom trenutno rade Mastermind program, zato što kad ih ispitujem i hoću da ih upoznam kako su i šta oni rade, onda onako skromno govore o nekim svojim, da kažem, aktivnostima koji inače sporedno rade kao firma, da li su to neke donacije, da li je to neka nagrada, da li je to neko učestvovanje na nekom dešavanju koje ima neku društvenu odgovornost, pa to je normalno. Pa upravo u tome jeste problem. Zato što za te ljude oni to ne posmatraju kao alat. Poslovni alat da unaprede svoje poslovanje, da budu uspešni i tako dalje. Njima je to normalno. Njima je to sastavni deo i kućnog vaspitanja, ljudskog vaspitanja, njihove ličnosti, karaktera i tako dalje. Pa što ne bih pomogao ako mogu da pomognu nekom kome je potrebno pomoć. Ali to je ogromna moć. Da, ali on to ne vidi tako. On to ne gleda kao alat. Ajde sad to, ako to nije viđeno na društvenim mrežama, u medijima i tako dalje, u javnosti, to se nije ni desilo. Tako je. On to tako ne gleda, nego, ok, imam prijatelja, komšiju, poznanika, prolaznika, kom je zatrebala pomoć, ajde što ne bih pomogao, mogu da pomognem. I tu se sva njegova svest o tome završava. To je problem što ljudi nemaju svest o značaju, mestu, ulozi negovanja odnosa sa javnošću, da je to posao, da je to proces u koji treba ulagati, o kom treba stalno misliti, a ne nešto što ne postoji, nego ja radim onako kako to osjećam kao čovek. I tu ću se samo nadovezati, čeka sam se sad setila, nisam ga stavila ovaj koncept, ali mislim da će ovde dobro doći, da recimo nije samo da treba da iskomuniciramo naše takve aktivnosti, već i naš stav. Znači, kad je krenula korona i kada su donele razne mere, ja sam u nekoliko preduzeća gde radim, mi smo pisali baš tekstove i za medije i za naš sajt gde će se to objaviti našim klijentima, kakav je naš stav povodom toga da smo mi preuzeli sve mere. I to možda bi neko rekao, ali to je normalno. Da, ali to treba iskomunicirati. Jer onda ljudi znaju, aha, vidite, i oni su to rekli, oni su to uradili. Odmah se diže vaš rang prema gore, odnosno penjite se na tom rangu, a to je u stvari samo jedna obična komunikacija o vašem stavu, o vašim vrednostima. I to je PR. Znači, to ću da kažem da neki ljudi to rade, ali ne znaju da je to, a pri tome koliko može da pomogne u nekim svojim, da kažem, aktivnosti. I odmah jedan kontakt prema kupcu, sa tim se stvara poverenje. A kako može negativno da utiče?
Znači, ako ne radimo to svesno i ne komuniciramo, malo pre sam već rekao da može da se desi, jer svakom preduzeću ima nekih i loših perioda ili možda neka greška gde klijent to na sva zvona možete doći u novine ili u takav krug gde će se proširiti loša vest o vama, ako vi to ne demantujete ili čak i da kažete, vidite, to i to smo rekli ili to i to se desilo, a smo mi preduzeli sve mere da to na taj i taj način ispravimo. Onda je to kontrareakcija gde vas u stvari tržište posmatra. Jer ovako kao meč. Znači, ovaj vam je krenuo sa golom, a vi da ste se odbranili. Ili, ok, odbranio sam se, ušao mi je gol, ali kako ću dalje da nastavim sa svojom igrom? Znači, vas posmatraju. Nema tu pobednika i gubitnika, ali se gleda taj odnos. To nije utakmica na 90 minuta, nego tako je. Stalna. Ako vi ništa ne radite, već stojite ispred bola, pa kaže, Bože moj, pa nećemo s ovim da radimo kad ništa ne radi. Bar se nije ni potrudio. Da. Važno je... To ima ona Gebelsova, 1000 puta ponovljena laž, postaje istina. Jeste, i ako mi nemamo kontra, znači kontra saopštenje, tako bi rekla čak i saopštenje, onda to ostaje u svestima ljudi. I u stvari, čak i onda da ništa nismo pogrešili ili da nemamo lošu vest, možda je to neistinita vest, može se desiti da naša konkurencija, ako možda nema čak i takav kvalitetan proizvod kao mi, ili možda istog kvaliteta, mnogo bolje komunicira sa tržištem, odnosno sa svojim kupcima, jednostavno će nas preseći i već je ispred nas. Tako da PR ili taj odnos sa javnošću je važno da i mi to naučimo kako svesno da koristimo, u našu korist da jačamo prodaju, ali ne sa ciljem prodaje. E sad, mene posebno zanima oblast ovih malih preduzetnika, malih preduzeća. Kako, šta mi možemo tu da činimo? Lako je ovima velikima koji imaju PR službu, čak ne samo da. PR menadžera, nego PR službu. I to je ozbiljna ljudi, služba. Da, ljudi koji samo o tome misle šta mogu sve da iskoriste u pozitivno, naravno, smislu, šta od onoga što se desi negativno, jer dešava se i najboljima loše stvari, kako da to štetu od toga umanje i eventualno to pretvore u neku, a ja kažem, prednost. Malo kasnije da. Prednost. Dakle, to nemamo, imamo nas koji smo opterećeni svakodnevnim problemima, kako nabaviti što povoljnije, kako prodati i tako dalje, organizovati eventualno proces proizvodnje ili pružanja usluga i pre svega smo na to koncentrisani. A ovo zaboravljamo, ali šta možemo i kako možemo da činimo mi mali? Molim te da na to sada daću baš konkretne primere. Minuta još vrlo konkretne primere ću dati. Prvo napravite spisak šta ste sve do sada uradili van toga da to nije bila prodaja. Znači, da li ste učestvovali na nekom sajmu, da li ste bili na nekoj edukaciji, da li ste radili team buildinge, sad ću reći zašto to sve treba raditi, da li ste nekoj školi možda pomogli, da li ste učestvovali u nekoj humanitarnoj akciji, da li ste, ne znam, bili u nekoj kampanji drugih, zajedno sa drugima ili nekom mentornom programu i različito. I onda, zašto team buildinge i zašto vaše sastanke? Zato što to može, jako se lepo može sa tekstom predstaviti da je to u cilju razvoja naših proizvoda, da budemo što bolji našim korisnicima, odnosno kupcima. Da to nije na našu neku, da kažem, to ima svoj opet neku vrstu, da kažem, poruku za kupca. Ako smo nekome pomogli, kažu ljudi, meni, znači neko ko to neće da stavi, kaže, ali ja neću s tim da se hvalim. Nisi se hvalio, ali ti možeš da kažeš, mi smo pomogli u tome da oni ostvare svoj cilj i nama je drago da smo, znači to sve zavisi od teksta, naravno nećemo reći mi smo ovo to uradili, to se uči taj deo teksta, tu moramo malo da uložimo napora, kako ćemo to predstaviti, da to ne bude samo hvalisanje. Pa dobro, može se i jednokratno angažovati neki PR stručnjak da vam odradi na koji taj način deo, će to, da. Znači ako, samo tu akcijicu malu, a ne morate ga imati stalno angažovanog. Ali znam, kada napravite spisak i onda kad sljedeće pitanje postavim, dobro, a šta od toga si podelio sa javnošću, pa tu će biti tu već
A zašto? Znači, to su sve jako važne informacije o vama da vas kupci na taj način upoznaju, odnosno da vi jačate vašu poziciju kod trenutnih kupaca, da kažu, a, pa ja pripadam njemu, vidiš, oni to su uradili. Da, to je moj partner, ja tako sam je. I odmah lakše ide preporuka, znači, po tom pitanju. Znači, svako medijsko, znači, pojavljivanje, ako vas je iko kontaktirao ili ste bili negde učesnik, a ste dali intervju ili ste negde prisutni ili neka zajednička slika, recimo sada je moderno i drago mi je da to tako, da firme učestvuju na Subotičkom maratonu, na Business Runu ili na drugim maratonima, zašto to ne bi se predstavilo da naši neki to jako lepo rade, ali neki se stiskaju kao pa što ću ja to predstaviti. Pa to je za pohvalu, pa ti praktično vodiš brigu o zdravlju, vodiš brigu o svojim zaposlenima, vodiš brigu o društvu gde živiš. I naravno, to se radi kroz društvene mreže, kroz vaš sajt, da to bude negde zabeleženo i to se zaboravi. I ako vi to negde ne sakupljate, gde klijent može da ode ili pita šta ste radili ili koje su vaše reference, jer to vam je isto referenca na neki način, vi samo pošaljete link i kaže evo tu samo može da čita i automatski dobija lepšu sliku o vama. Tako da svaka takva poruka koju mi šaljemo klijentima preko ovih dešavanja, odnosno što želimo da saopštimo prema njima kao odnos sa javnošću, treba da sadrži tri važne elementa: šta se radilo, kako se radilo i zašto je to značajno. Znači, ovo treće najvažnije, zašto je to uopšte značajno za njih kao kupce i za nas kao firmu. I s time završila. I s time si završila. Eto, ne moram da postavim to čuveno pitanje kako da završimo emisiju. Završili smo je. Hvala, Jasminka. Hvala. Dame i gospodo, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poslovni intermeco, vaš i naš gost domaćin, kako god hoćete. Bila je i ovog puta Jasminka Grunčić, Update Your Business, njeno preduzeće koje se bavi poslovnim treninzima i edukacijama. Preporučujemo kao partnera i za vas, za vaše potrebe u ovom smislu. A vama hvala na pažnji, zakazujem novi susret za 7 dana u isto vreme na istom mestu. Do gledanja. Thank you.